E ovako, sada Zoran je daje mi vrlo nezahvalan zadatak. Dajemo političare, naše neke aktuelne, poznate i to, da biraš koji je tebe, evo, znači da izoluješ ovako sve, evo, kao pojava, da ne kažem frajer osoba, bi se ti odlučila za njega. Idemo ili nudimo ti dva, ti biraš jednog. Tadić ili Ljajić? Ljajić. Zašto? Zašto? Pa Tadić mi je bio prazan kao muškarac. Tako sam ga posmatrala kad sam bila mlađa i kad je bio nekad aktuelan. Znači Rasim, okej, idemo dalje. Rasim ili Šapić? Opet Rasim. Što? Pa ne znam. Ne mogu da odredim. Ima nešto. Da odredim, pa ne znam, tako ste nametili. Dobro, ja pitam, ne mora sad fulobiš. Okej, idemo dalje. Ljajić ili Obradović? Pa dobro, to sad namjerno da bude Ljajić. Ovo je sad ostane Ljajić. Ovo je sve da se namesi da bude Ljajić. Okej, Ljajić. Ljajić, okej, idemo dalje. Ljajić ili Udovičić? Vanja Udovičić. Zašto? Zašto? Pa zato što je, ako pričam o tome kako muškarac izgleda, da, on je zaista jedan lep i zgodan muškarac, ali isto tako poznajem ga i lepo se družimo i lepo zajedno radimo i ima neku energiju koja mi se dopada. Okej, evo tu bit će možda prilike ga ugostim, nisam vam prilike to još uvek da radimo. Sjajni, kad smo išli po Srbiji, onda gde god se pojavimo, od najmlađih do najstarijih od prilike, svi su oko njega i pričaju o vaterpolu, fenomenalni. Da. Vrlo je zanimljiv. E sad, Vučić ili Udovičić? E sad. Pa kako sad? Mislim, mojim godinama Udovičić više. Udovičić ipak? Aha, dobro. Udovičić, je li to to? Udovičić, to je tvoj konačni izbor. Jes. Dobro, okej, ja sam išao na foru, to znači... Namerno sve, pa je baš zato što si to namerno radio, zato sad tako je, zato ti je odgovor ovo. E, onda ću kad dođe Vučić i njemu pustiti isto razne slike, pa ćemo da vidimo koga će onda izabere. Je bi si ti složio s njom? Pa ja sad ne mogu da se slažem ili ne slažem, ja samo mogu da propratim. Pa, jel si propratio? Propratio sam.